Već sam vam od samog početka rekla da ću imati dve divne dame danas. To je bila sa nama Jovana Živković i predstavila svoju prvu knjigu poezije, tako da sve pohvale za mladost, naravno i upornost. A druga dama ovog jutra sa mnom će podeliti, u stvari zajedno ćemo nas dve podeliti ove neke istine ovog jutra vama, nešto možda što niste znali sa moje strane, a ona će ispričati neku svoju životnu priču. Zamolila sam je, s obzirom da je moja drugarica, da to uradimo danas iz jednog jedinog razloga. Mnogo dama ima koje su izgubile ovu bitku, neke od njih poznajem i mnogo mi je žao. Mnogo dama ima koje vode ovu borbu sada sa hemioterapijom, zračenjem i svim nekim problemima koje ovo oboljenje donosi, a mnoge dame ne idu na kontrole i ne rade samo kontrole. Pa je ovo možda čak i za vas najviše ovog jutra potrebno da slušate, da se poistovetite možda sa ovom pričom i da već koliko mi završimo razgovor, zakažete pregled kod lekara ili da odradite svoj samopregled. I nemojte ništa da prepuštate slučaju, nemojte da odlažete iz dana u dan, čak i da završim ovo, nisam stigla danas, sutra ću, ma ne mogu, ajde da idem čas na odmor. Verujte mi da tih 15-20 dana može da vas košta glave. A tih 15-20 dana ako odete ranije, nastavit ćete da se družite sa nama. Tako da dobro razmislite šta vam je činiti, a mi nas dve ćemo sada da počnemo. Moja drugarica je sada sa mnom, Danijela Šokorac, ja je zovem Lelka moja i zovem je Lavica, jer je stvarno lav, veliki od žene. Lelo moja, dobar dan, dobro mi došla. Bolje te našla i hvala na ovoj lepoj najavi, na ovoj lavici. Ja znam da ti imaš tremu, da. Ja ću to da kažem gledocima, nenormalno tremu ima, tako da je čak rekla bila i da pobegne, ali neću to Lela da radi, vidi, mi žene ne bežimo, mi onako... Pa ja sam neko koji nikad ne beži od ničega, ali ovo je sad nešto drugo. Ovo je nešto novo. Ovo je nešto novo. Mi kao žene, Lela, ja i ti smo više puta to pričale i sa našim zajedničkim drugaricama, mnogo što što pregrmimo i pređemo preko svojih leđa. Od teških fizičkih poslova ništa nam nije strano. Do brige o roditeljima, deci, prijateljima. Sami porođeni bolovi su na skali 10, gde nijedan muškarac taj bol ne bi mogao da izdrži. To je naučno dokazano jer ovi muški dođu do šestice, sedmice, kad bi došlo do desetke, tu bi im bio kraj. Sve to nas negde dovodi da smo mnogo jake i da se sa svakim problemom suočavamo. Ali nekada kad dođemo do tog zdravstvenog problema, onda može da nam bude mnogo bolno, ne zbog nas samih. Zbog okoline, okruženja. Pogotovo dece. Tako je. E sad, pre nego što krenemo ti ja priču, ja bih te pitala, jel si išla, jel ideš ti redovno kod ginekologa na preglede? Da, ja sam posle 40. godine... obavim onaj ginekološki godišnji pregled zbog toj svoje neke genetike. Dobro. Mama mi je 2006. preminula od kancera, imala je taj galupirajući metastazirao i završila je za mesec dana. Ona je bila prva u porodici. Posle 4 godine se to desilo mojoj sestri. Oni su rekli da je to genetika i da je to od tetke nasledila. Nasledno. I onda se upalila ta neka lampica i od 45. godine ja na ginekološki pregled idem na 6 mjeseci, radim godišnje ultrazvuk dojke i ono što stoji. Ja sam recimo pre ove situacije 6 mjeseci pre toga imala taj ultrazvučni pregled dojke i apsolutno ništa nije bilo. Sve je bilo u redu. Čekaj, radila si ultrazvuk i mamograf? Ultrazvuk, ne, mamograf, ne, samo ultrazvuk. Dobro. I ja to jednostavno ništa, sve je bilo u redu, jer sam u tim nekim godinama, ja sam neko ko svoje godine ne krije, ja ću sada da napunim 50 i trebam.
16. jula ćemo... 14. jula je pravi rođendan, a 16. bit će to neka žurka, jer sam tu gdje jesam. Prikazat ću vam na Instagramu kako to izgleda, samo da znate. I tako to. Međutim, imala sam i to neku nesreću, u stvari sreću za moje drugarice, jer je sve bilo benigno i jer su imali u zadnjih godinu dana te neke probleme i tu sam bila sa njima. Njima se to sve završilo i onda se desilo da je drugarica, moja najbolja prijateljica, imala taj neki pregled, imala neku intervenciju. Dobro. I onda mi je ono ispričala, ja radim onu samo kontrolu. Kako se radila? Ja, klasično, ja se izvinjavam, ne mogu. Tu ne možeš, ajde. Recimo ovo, ono i to, taj neki deo i taj se ne pije. I razgovoru sa njom, ona meni kaže da je jako bilo čudno jer je on tražio da ona istegne ruku. Skroz, tako je. Znači, gledajte, žene, da, skroz. Da, što više se istegne ruka, to nikada nisam radila. I ja normalno, volim to da odmah. Da isprobam. Da isprobam i uradim ono, klasika, kao i uvek, ništa. Kad sam uradila to, meni se pojavilo kao crno graško. Na prednjoj strani. Na prednjoj strani. I tu je bio kraj. Odmah sam znala da nije dobro. Ne znam. Misliš da čovjek ima taj osjećaj iskreno, da nešto ne valja? Iskreno da ti kažem, ne znam kako, ali sam ja osetila da to nije dobro. Onda je krenuo te neki pakao, da kažem. Da si rekla nekome? Jesam. Rekla sam sutradan na poslu, pričala sam, svi su koleginice na meni. Ma daj, to je mlečna žlezda, ovo, ono. I ja onda, ali sam ja i dalje, nisam bila mirna. I onda sam preskočila sve, i lekara opšte prakse, i zakazivanje onkologa, sve te neke procedure, pozvala doktora, otišla i to je, pa i krenuo je. Kada je doktor ovaj... Istog trenutka, kada je pogledao na ultrazvuku, on je meni samo rekao, ovo pod hitno mora napolje. Poslao me na mamografiju ujutru. Šta je pokazala? Mamografija ništa nije pokazala. Ništa? Na mamografiji se to nije videlo. Imali su neko objašnjenje. Ja sad jelo, ovaj, ne znam, te neke izaze, kao takva je struktura dojke, dojke da se, da to, se ne, to ne vidi. Ne vidi, ali po onom izveštaju, ona je, ona radiolog je uspeo to da nađe pod nekim uglom. Mislim, istog momenta su... Videlo se, istog momenta mi je rekla da je maligno i da nije dobro. To što kažeš ti istog momenta, oni generalno na ultrazvuku i prepoznaju to da li je loš ili nije. Ja kada sam pre 7 godina, punih i 8, odradila ovaj, tu operaciju, kod mene se videlo da je benigno i to je negde pokazao i ultrazvuk da je benigno, da čak posle ih isto patološki nalaz je isto takođe ovaj stigao rezultat da je benigno. Ali sam isto tako kao ti slučajno ovaj, napipala taj čvorić i što ti kažeš, roletna mi je pala sekundi tako i nekako samo mi je bilo zašto možda moje dete, zašto možda ću napraviti da moje dete ovaj, ja ne vidim sutra kad se udaje, sutra kad se porađa. Meni je samo to. Samo mi je to bilo u glavi. Ja to sad znam neke svoje ovaj, tačke i sve dok nisam odradila operaciju, nisam verovala ni da je ovako, ni da je onako. Dajte mi nalaz pa da vidim, ali sam, znaš ono, kao i svi mi moliš se da sve to prođe u najbolje mogućem redu. Kada si došla došla kod kuće i donela taj nalaz da trebaš odmah ići na operaciju, kakva je bila ovaj, reakcija tvoja, kakva je bila reakcija u kući prijatelja? Ja sam bila uplašena, imala sam strah. Nisam bila svesna šta mi se desilo. Onda sam videla da je moje okruženje mnogo loše. U tim momentima ja sam tešila njih. A čekaj, zašto su oni bili loše? Pa, zato što su... Oni su trebali da budu jako... Da, ali sam videla kod njih mnogo veći strah. Dobro. Moja ćerkica ima 17 godina. Ja nisam htela ništa da sakrijem od nje, ja sam imala taj neki razgovor
gde je ona samo tražila na kraju da je obećam da ću da budem dobro. I sam samo pogledala za grlo i rekla sam da, mama obećava, odlazi i bit će dobro. Sebi sam rekla, bez obzira šta je, idemo. Vratila sam se unazad u 2006. Ja sam tad imala 30 godina, 31 kad je meni mama preminula na rukama. Onda sam pomislila, Bože, ona ima samo 17. Da li treba da prođe to? Znala sam da to neće da prođe. Bilo šta da se desilo, da je to nešto otišlo kako ne treba, sigurno ne bi bila pored mene. U roku od ti nekih 5-6 dana sam ja uradila sve moguće. Dokumentaciju, onu papirologiju što je trebalo za intervenciju, hirušku, otišla i uradila. Tek nakon sve onih kontrola, onog drugog papa nalaze, onih na patologiju što je bilo, tek tada sam počela da, tek tada sam saznala u stvari koliko sam ja imala sreće. To što sam ja... Kad kažu sreće? Da, sreće. Postoje više vrsta karcinoma. Jeste, ja sam imala tu vrstu karcinoma koji bi, da se ja nisam pojavila za nekih 15 dana koliko se brzo širio, to su bila dva, ja kažem stacionari mi je bilo moja vrdavica, iz vrdavice su krenuli i ja bi za mesec dana završila svoj život i ne bi sedala ovdje preko puta tebe. Jel to možeš da povežeš, kad mi kažeš tako za 15 dana, da. Onda ovaj, postoje ti galipirajući, ali galipirajući. E, ja sam jedna od 1000 koja je preživjela takvu vrstu kancera. Samo to znam. Jel to samo, vidiš, Ana Dornik je takođe imala tu vrstu kancera koju imaš ti. S time što je kod Ane Dornik bio stacioniran na drugom mestu i počeo je da ulazi u krvne sudove, što je to problem, pa je morala da ima i hemioterapiju i topadanje kose i sve te neke probleme. Ja sam imala tu neku sreću. Da, mislim, da. Sreću, ja sad kažem prvo, sreću. Prvo, samo mesto da. Je sreća što se tu pojavio, da. A onda je sreća što si ti to odmah su dva reagala. Koja su krenule, jer za tih nedelju dana, dobro, dok sam spremila pripreme, tu papiro, tako je, onog momenta kad je doktor otvorio i kad je to video, video je koliko to napredovalo i koliko to je išlo brzo. I njegovo svako pitanje na onoj viziti ujutru je bilo kada sam ja to tačno videla, pre koliko sam ja to tačno videla. To samo me tako ja pričala, ono kao što jeste. Čekamo nalaz. Od dana da. Kada si od dana videla, kada si, da. Do dana operacije. 15 dana je sve bilo. U 15 samo 15 dana. Samo 15 dana. Sve sam ja preskočila one. Jer ako bi gledali naše zdravstvo, ne mogu, mislim, ja sam bila na onkološkom odeljenju i ne mogu da kažem ništa, sve pohvale za ono osoblje i to. Ali kad bi gledali ono zakazivanje, ja sam neko ko ide kod lekara kad je bolest. Ja ne znam kad ću da se razbolim, pa sad treba da se zove call center, pa se sad zakazuje. Da, pa da, da. Ja nisam. Ja sam... Od prvog dana kada je sve krenulo i kada si saznala prošle 15 dana, da. Kada si došla na odeljenje 15 dana, rekli su ti da si još 15 dana čakala. Metastaziralo bi su. Znači, bukvalno taj galopirajući za mesec dana više ga... Završila bi kao svoja majka, moja majka, završila bi, ne bi bilo spasa. Pitanje je samo koliko mi je organizam jak i koliko bi ja to, da li bi to bilo odmah ili bi možda još mesec dana, ali bio bi kraj. Jer sam jedna u 1000 koja preživi takvu vrstu kancera, tu vrstu kancera. Da si išla
tom procedurom. Da sam išla tom procedurom. Idem, zakazujem kod lekara opšte prakse, pa opšte, lekar opšte prakse zakazuje onkologiju, pa onkologija mi daje da radim rezultate. Da, tako je, pa zakazujete mamografiju. Pa onda kod hirurga, pa to je sigurno mjesec i po dana. Toliko. Pa evo ja sad sam imala prvu kontrolu sa 3 mjeseca. Znači ja sam pre, ovo je 6. mjesec, pre 6 mjeseci sam imala tu intervenciju. Pa kontrola kao svaka kontrola, ona koja se zakazuje, koju ja moram da radim. Trebala sam da čekam skoro 2 mjeseca. A kontrola je za 3 mjeseca, ja moram da imam redovne kontrole na 3 mjeseca. I nisam mogla, nije bilo da to bude, evo, odeš kod onkologa, zakaže ti te preglede, sa rezultatima dolaziš. Ja sam isto morala da čekam. I tu sam morala da pojurim. Da nešto ubrzam, jer nisam htjela da... Stvarno, što se tiče zdravstva, to je malo to zakazivanje. Nisu oni to ništa krivi. Mi, onkološki pacijenti, imamo tu neku prednost, ali veliki je čekanje, lista čekanja. Jel su ti rekli da moraš da čekaš operaciju ili baš zbog toga što je ono... Ne, operacija je odmah. Bilo je samo što sam ja imala nekih zdravstvenih problema, malo zbog aritmije, jer imam tu neku terapiju koju pijem, pa smo morali tih nekih 3 dana da pojačam tablete, jer anestezijolog nije htjela da dozvoli operaciju. I onda sam to samo morala malo da se čekam, inače je bio prvi dan. Prvi slobodan dan je bio tvoj? Da, prvi slobodan dan, ja sam bila prva na listi. Jesi pokušala možda da objasniš ženama u tvojoj okolini za to vreme dok si čekala operaciju, da im kažeš da podhitno zakažu da odu kod lekara? Pričala sam. One su, pa one svoje, moje te neke drugarice, imale su tu neku nadu da to ništa, da će to sve da bude dobro. E kad se desilo da je loše, onda su shvatili šta... Rekli su da više nikad neće sa mnom da se raspravljaju. Dobro. Poslušat će me. Dobro. Jer ponekad, zašto da ja prepustim slučaju, zašto da ja, ako to znam da nisam imala, ako mi žene, znači tu samo kontrolu možemo da uradimo, to je 2 minuta posao. Svaku promjenu mi najbolje znamo na našem telu. Ako se nešto pojavilo, zašto? Rešiš agoniju. Odlaskom doktora. Ja sam jednostavno osjetila da li je to zbog moje mame, zbog te neke genetike, ali sam ja jednostavno znala da to nije dobro. Samo sam sebi rekla, to je neko iskušenje, Bog me jednostavno neće to da se završi tako, ja sam obećala da ću da budem dobro i tako jeste. Dobro. E sad kaži mi ovako, kada si dobila dan za operaciju, ti si morala jedan dan pre toga, ili tako, da ideš u bolnicu. 2. Dan, uveče sam trebala da se pojavim u bolnici. U tom nekom svom strahu, ja sam apsolutno zaboravila na kom odeljenju idem. Ulaskom u tim hodnicima, ja sam shvatila da se pojavljujem na odeljenju gde je moja mama preminula meni na rukama. 2006. Možda čudno, ali sam i ja videla u krevetu. I onda je nastao pakao. Sami taj to da pobedim, jer bol, bez obzira, roditelj su, moja mama je imala 53 godine. I dan danas boli. Uvijek boli. Onda sam trebala da budem jaka i da se ne sekiram, jer sam ja malte ne doživjela na jedan slom. Napad. Kad sam shvatila da sam na tom odeljenju, i onda sam samo rekla, ja moram da budem mirna, jer ja ujutru moram da budem u 8 na programu. Otkazat će mi se operacija, a ovo mora van. Doktor je rekao, ovo pod hitno mora napraviti.
I tu je ta borba bila te noći, nisam spavala. Dobro. Imala sam svoju porodicu, svoju supruga, ćerkicu, moje prijateljice, koji su bili pored mene i uspjeli smo da tu noć preguramo. Da li si razgovarala sa hirurgom koji je tebe trebao da operiše? Kako će izgledati operacija? Da li će to biti deo dojke? Veoma je bitno da imamo poverenje u doktore koje vam rade. Ja sam ovom doktoru mnogo verovala. I verujem. I jednostavno sam stražila samo... Koji je doktor u pitanju? U pitanju je doktor Zoran Tomić. On je, nažalost, meni sve ružno rekao što se tiče moje mame, ali je bio veliki čovjek. Sedeo i popričao je sa mnom. U tim momentima on je sedio i razgovarao sa mnom. Zato mi je drag. Ja sam samo rekla da verujem vama, uradite onako kako mislite da je najbolje i samo hoću da vam kažem. Ne želim četvrtinu, polovinu, osminu, nemam problem sa tim. Ako smatrate da treba, secite sve. E, u dubini negde u posvesti sam mislila, nadao si se, mislim, znala sam da je loša, ali i postojala ta nada. Kad se završila operacija, prvo što sam pitala je da li je imam. E, tad je nastao pakao. Zašto? To je trenutno. Ja sad kažem, jelo, to je trenutni šok. Onda sam bila svesna, znači to je to, čekamo taj drugi nalaz. E, onda je bilo da li je to otišlo ili je tu. I tih 15 dana, to je 10 dana tog drugog rezultata u bolnici sam bila sve vreme agonija. Vratila svoj život unazad do neke 7. godine. Čekaj da te pitam, zašto šok? Meni kad je trebao da stigne ovaj histopatološki nalaz, zašto sam ja zaboravila da treba da dobijem histopatološki nalaz? Ja sam bukvalno, oni su to, ja sam to od tog momenta zapamtila šta su mi rekli, šta su odradili i otišla sam kući i nakon 10 dana sam otišla na kontrolu i su mi rekli stigao je histopatološki nalaz. Ja sam rekao, stvarno, ja ga otvorila, naravno sve benigno, znaš, i ja sam rekao, pa dobro, okej. Bukvalno nisam želela da izbrisala sam ga iz mozga da treba da mi stigne. A da nemam dojku, to mi uopšte ne bi bilo. Obe da nemam. Sada meni sada to apsolutno ne pravi problem. Jer ja uvek kažem, ono što mi nema neku svrhu i ne treba mi, znaš. Mogu bolje da živim 100 godine bez toga, nego da živim 50 godina. Da, ja sad znam da kažem, apsolutno. Tako da, ja uopšte nemam taj problem. Sve što treba da ide napolje, može, neka ide. Ja sam u tom trenutku to rekla, samo da je živa glava na ramenu i idemo dalje. Da, to tako sad mislim. U tim momentima nisam. Sama sebi. To je bilo strašno. Ja neću da kažem gledalci šta sam je rekla, malo čas, nije za televiziju, ali nešto drugo je mnogo lepše. Reci mi, kada je stigao histopatološki nalaz, šta je pisalo? Pa, sve je. Čisto. Sve je čisto i doktor mi je rekao da sam čudo. Jel da? Da. Kada si to prenela svojim prijateljima, svojoj porodici, kako je bilo njihovo, kako su reagovali i da li su ti priznali u stvari da su bili pod strahom? Jeste. Tada sam ja shvatila koliko je to ozbiljno, koliko je to bilo ozbiljno. Oni su svi znali, ali ja nisam. E, onda sam rekla, to je to, to je otešlo, to je za mene. Sad ide ono.
kontrole, meni je super. O, ti si super. Jednostavno, ko bi rekao da sam ja onkološki pacijent? Svašta. Ko bi rekao da su ovo žene koje, da. Koje imaju, koje su imale probleme? Baš tako. Borba stoji tih nekih 5 godina, terapiju moram da koristim 7. Idem na teradu, ići ću na teradu na kontrole. To je završeno, to je iza mene, to je prošlost. Svakom gde stanem, ja ne krijem svoju bolest, pričam. Evo, ja bi danas zamolila da sve naše dame koje sad trenutno ovo gledaju. Neko urade jednu samokontrolu, bilo kakva promjena, bilo šta što nije bilo, a pojavilo se, nije teško, to je 5 minuta posao. I budete mirni, jer to što sam ja tako ubrzavala, mene je spasilo. Spasilo je se čovjek. Baš tako. Ponekad treba, mi znamo da budemo, ja sam neko ko je za svoje okruženje, suprug je imao nekih zdravstvenih problema, pa sam oko njega. Uvijek sam bila za druge i ja sam bila jaka. Za sve. E, zato su, e sad odjednom, ja sam. Tako je, ima problem. Ali, hvala Bogu. Ovo je jako psihološka bolest. Jasne. Ovdje treba. Vidi, lako je s ove strane kad ja sedim baš da tako. Ti kažem, e, vidi, to ništa nije, to je, brzo će da, da prođe, znaš. Da, da. A, mnogo je teško da se ti suočiš sa time i da tebe to baš zadesi. Tako. Ja sam imala tu neku, imala sam sreću. Hvala Bogu, nema tu neki klub prijatelja veliki, ali je kvalitetan. I nisu mi dali moje drugarice da padnem. Jednostavno imala sam ljude oko sebe, što je mnogo bitno i zato sam ja ovako danas nasmejana i zato sam ja. Volim život, tek sad ću da živim. Šta smo rekli, idemo na Maldive? Obavezno. Evo, to je to. Nisam imala tu prvu informaciju kad si ti otišla u bolnicu i kad je bila ta operacija i kad sam dobila od naše zajedničke prijateljice da si operisana. Ja sam te istog momenta pozvala, to je u nedom bilo 9 sati uveče, to se sećam, i bila sam baš na parkingu, javnom parkingu, nisam se još ne isparkirala. I, sećam se naše razgovore. I rekla sam ti daj, neću baš da se izrazim kako sam tad rekla, ali sve to ostavi i ajde, izlazi odatle, idemo u kafanu i idemo da se zezamo i da uživamo baš i tako. Nema šanse, to ne može da bude ništa strašno, bilo je, prošlo, otišlo, neka ide tamo gdje baš, treba da baš ide, tako, idemo baš dalje i to je to. Baš i tako. Verovala sam, moram da ti kažem da sam mnogo verovala i nekako sam znala da to nema šanse da bude loš rezultat. Meni, da. Svašta. Znaš, jer nekako mislim da to malo slabije žene više jaka žena u stvari može to da dobije i može da se suoči sa bilo kojim problemom, ali jaka žena se izbori sa tim problemom. Ja to tako gledam. Da, potpuno si u pravu. A slabija žena, mislim da je toliko slaba da on čak možda i više napada nego pa, što bi. Ako padneš, više šanse su. Znači, jer tu ne smeš. Jer kažu da mozak, psiha, ti je mnogo, mnogo bitno apsolutno, za ozdravljenje. To je 50% izlečenja. Meni je čak pre operacije radiolog na mamografiji rekao, ja vas molim, gospođo, samo taj osmeh. Ako tako se ponašate posle intervencije, 50% bit ćete izlečeni. Da. Samo taj optimizam. Da, i to je to. I to je to. Setim se. Mislim, podseti me to normalno. E, si mirna sad? Jel odmaraš? Jel vjeruješ? Ne, ne, ne. Živac, daj sve, ja, sad, da. Odmah, mogu, čao, idem. Da, zaboravim da ne smem. Jel da? I onda mi se desi problem. Ne zaboli tad. Ja ne ali smem. Ali posle? Ja ne smem još uvijek ništa. Ali zaboravim. Uopšte zaboravim da sam imala hirušku intervenciju. Ja znam, doktor, da si ludak i dalje. Zna. I šta ti kaže? Jel viče na tebe? Jel ne, ne, ne. On kaže ti si čudo. Ti si čudo i sad na ovoj zadnjoj kontroli on kaže
eto, prošlo su 3 meseca, ti si super. Ne, potrebe više se gledamo. Ja kažem, ovdje ne, u kafani da, ovdje više ne. I tako, to je naš neki po potrebi ako treba, ali nema šta. Ti si to je završila, jer ja sam jednostavno neko ko stvarno se bori. Ceo život sam se borila. Samo ovo moram da te pitam, jel nije možda rekao da trebaš i drugu da redovno imaš kontrole ili ne? Kontrole da, ja da. Svakom na 3 meseca imam kontrole te neke. Dobro. Stoji. Pa, ne, niko meni ne garantuje. Mislim, borba je 5 godina. Ali, što se tiče ovog, ja sam to završila. To više pa, nema. Pa ti kažeš borba 5 godina, pa nema više borba. Ja te gledam sad, pa ja kažem, 5 godina, ti isto postalo, kraj, završili smo. Što, ono, terapije, pijece i posle 5 godina dobijaš to da više, eto, molim da se izleče. Ali ja sam to završila još 14. 13. novembra, kad sam imala intervenciju. A ja kaže mi, da li si planirala da odradiš onaj BRCA test materice jajnika? Pa to su ostavili za sad, ništa mi nisu, to sve se prati, gleda, ne znam, to sam... Zato što, baš što pričamo o Ani Dornik, ona je posle 2 godine od operacije, odradila taj BRCA test i rečeno je da postoji mogućnost na jajnicima da dobije karcinom. I odstranila ih je. Sve što budu rekli, ja ću da uradim. Nikakav problem nema. Apsolutno. I ako dođe do toga, treba. Zašto ne? Idemo dalje. Idu se, vadimo. Sve što, ja sam ti rekla, sve što treba si zadene. Baš tako. Samo da smo živi. Ali sad jednostavno, operacija me je dosta promenila. Biram ljude sa kojima ću da sedim. Ta neka prijateljstva se... Si promenila život? Apsolutno. Apsolutno. Skroz? Skroz se život promenio. Od ljudi koje nisam očekivala, ja sam imala podršku. Dobro. Od nekih koji su trebali da budu, nisu bili. Šok. Ali bitno je ove moje 5 žene, što ja kažem, ove moje drugarice koje su tu. I dan danas su tu. Tako da... Pobedili smo mi ovo, koji sve što bude se pojavilo, ako se nešto bude pojavilo. Koliko više voliš život sada? Mnogo što više, si ga volila? Mnogo više. Ja kažem, evo sad, bit će taj 50. rođendan. Ja imam utisak da imam 25, da budem skromna. A koliko... U duši. Koliko više sebe sada stavljaš u... A da, ja sam sad na prvom mestu. Eto te. Do sada nisam. Život me tako... Nisam bila, uvek je neko bio ispred, sad više ne. Sada sam ja, sad radim stvari koje meni odgovaraju, sedim sa ljudima za stolom gde meni prija odgovara, biram, dan iskoristim onako kako ja želim, spavam kad mi se spava. Kad hoću da radim, radim, kad neću ja ležim. Sad sam ja na prvom mestu. Drago mi je da to čujem. I tako će da bude. Tako bi trebalo svaka žena da voli sebe. Tako ne da čekamo da nam se nešto desi. Nažalost, ja sam to, takva sam, uvek su mi svi bili ispred mene, ja ne, na poslednjem mestu. E sad više ne, sad sam ja na prvom mestu. Sad ja volim sebe najviše, pa onda sve ostalo. Jer džabe je da bude ćerka na prvom mestu ako ja nisam dobra. Prema tome... Džabe trepavice ako oči nema. Tako je. I samo volja. Ako će da bude 5, 10, daj tih 10 godina da bude kvalitetno. Da bude kvalitetno, da. Jer mi svi idemo sa tim nekim uspomenama i dušom. Ne, ja idem 100 popit. Pa dobro, ja dobro. Okej, ti 100, ja sam produžila, da. Ja sam na 92 rekla. Ja ću 100, moram. Možete. Vidi, ne mogu stvarno, jedna mama me živjela 95, druga 93. Ja moram da odem na 100. Zašto da ne? Ja kao treća moram da odem na 100. Zašto da ne? Mnogo mi je drago što smo ovo, evo, ukratko podelile. A znaš šta mi je najdraže od svega toga? Što skoro sat vremena ti pričaš sa mnom. Stvarno? Da, evo 10 časove 23 minuta. Što si opušteno razgovarala sa mnom kao da pijemo kafu.
Drago mi je što sam te dobila u svom životu i malo ljudi ima takve kao što si ti, to će i naša drugarica da se slaže sa time, mnogo više da potvrdi nego ja. Sad ćeš na kraju da me rasplačeš. Trudila sam se da budem... Da ostaneš takva kakva jesi, da ne menjaš ništa, u kafane idemo redovno. To je meni terapija. E, to je to, tako da idemo dalje, jedan deo života se završio, brzo ćemo da ga zaboravimo i neka nam samo sunce sija, samo ću to da ti. Hvala, hvala divna. Mnogo ti hvala, uvek maksimalno imaš moju podršku i sve ono što ja mogu da ti pružim, nekada je ludilo, nekada besnilo, nekada dobro zabavilo, ali šta da ti radim, tako te Bog usudio da budeš sama, eto ti, to ti je to. Hvala, hvala. Mnogo ti hvala, Lela. Ja se nadam da ćeš biti dobar primjer mnogim ženama, a isto tako se nadam da će mnogi žene, bar posle ovoga, da krenu na preglede. Samo neka urade makar za početak danas tu neku samokontrolu, neka se proveravaju. Baš to. Pa onda će se ostalo. Ruku, ruku. Podigni, probajte na sve, na sve. Znači, ne mora da bude da meni se ništa ovako nije pojavilo, na mamografiji nije bilo, nije problem taj ultrazvuk i to. Jednostavno da budete mirni i da mirno spavate.